Sposobnost putavanja sopstvenih želja i prohteva je individualna snaga koja se zove skromnost. Tempo, model i norme života sve nam je nametnuto, tako da mi u stvari nemamo ni vremena da uopšte razmišljamo o sebi i svojim stvarnim ciljevima života. Toliko malo prostora nam je ostavljeno da uz nečiju pomoć nemamo šanse da shvatimo šta nas je snašlo. Napravimo sami svoje životne parametre. Odavno smo se pogubili, pronašli bismo mi sebe da znamo gde smo. Najgora opcija življenja u životu je živeti jer si živ. Naš mozak je svemoćan i nemoćan. Najveća šteta koju možemo naneti sebi je živeti, a nikada i ne pokušati upoznati se sa sobom.